Poštovanje, moje ime je Dejan Andrić, rođen u Novom Sadu, živim u Srbiji, 1978. godine sam rođen. Ja sam izumitelj i autor kompanije Smartbox, pod imenom kompanije Smartbox, i nazvao sam je 1 trilion vrednosti, dolara ili eura, svejedno. Zašto sam tako nazvao? Zato što mi je padalo previše ideja i previše nervoze, stresa koje sam imao za mog života, ali kažem i mojeg životnog iskustva koje posjedujem. Ovo je jedan običan koje sam vršio 3 prezentacije u Srbiji. Kragujevac fabrika, Novi Sad jedna fabrika, Stara Pazova, to je isto jedno manje mesto gde su fabrike od livene plastike, mašine koje proizvode plastične proizvode. Projekat je u Srbiji 95% završen, to je prihvaćen, i sad ću vam ponosno prikazati 4 modela reciklirane plastike, kartona. Prvi model je sef za plažu. Znači, kad idem na plažu, ja lično ponesem novčanik, ponesem telefon, ključeve od auta, stana, naočare za sunce i to je to. Prilikom odlaska na bilo koju plažu, bazen i tako dalje, ja moram da zamolim konobara ili nekog stručnog tamo da mi skloni, ili sefovi na bazenu imaju koji nisu funkcionalni. Dolazimo do ovoga rešenja na plaži. Ovo je 3D model plastični. Biće 2 modela, ovo je trenutno jedan manji model, to je za privatna lica. Prvi model ide veći, koji će biti montiran na suncobranima. Ujedno ovo je kao i šank, znači šank za piće, za kafu, ali to je sve sada manje više, najbitnije je bezbednost u ovoj priči. Bezbednost, znači telefona, novčanika, ključeva, sat. Znači ovo sve ulazi ovako, se stavlja, naočare, ključevi, sat, telefon. Sve se ovo zaključava sa jednim sličnim u obliku sata koji ima čip, prisloni se, ona iskoči, tako isto se zatvara. Vi možete sa vašim partnerom, vi da se okupate bez stresa. Drugo, stoji na suncobranu, ovo je graničnik, znači, to jest možete staviti dole, možete staviti gore, kako god. Drugo, jako idealan za tašnu, znači idealan za tašnu. I drugo je glomazan. Dolazimo do toga glomazan. Zašto? Zbog kraća. Imamo 2 modela. Jedan je manji model koji će biti privatan i jedan model veći koji će biti za plaže, za montaže isključivo na suncobranu. Tako da isto sa ovim modelom, manjim modelom za privatna lica dobijamo koji će se moći da se uvrne u pesak. Znači kao ovde na slici što imate, biće nam slika pokažena mnogo kristalnije, znači koji će se uvrnuti ovako, peškir ovde, može da bude kao jastuk, da se legne, da se odmara, tako da u svakom slučaju imamo sigurnost na plaži. Drugi model se zove sigurnost za kuće, vile, jahte, teretane. To je jedan kockasti oblik, strogo kockasti oblik koji ima jednu pregradu i otvaranje je isključivo na otisak prsta. Smartbox inovacija je sa Balkana za ceo svet. Idealan za bezbedno čuvanje ličnih stvari poput novčanika, lekova, ključeve od auta, otvaranje pomoću otiska prsta, brz, siguran pristup ovlašćenim korisnicima. Šta to znači? Hiljade kuća sam bio, vila, apartmana, svi imamo slično. Znači, ulazak u kuću, sam ulazak u kuću, gde nam stoji čiviluk, stavljamo kaput, jaknu, tašnu. Dešava se da imamo ovake posude slične, znači gde držimo ključeve, držimo novčanik, držimo naočare, slični kao lekovi, ovo su vitamini, lekovi, i dolazi do situacije da se dešava da nestane nekada novac, da li je to porodičan problem, ja to ne znam, ili sa ovim dobijamo jedan sef, znači jedan sef koji se otvara na otisak prsta. Jedini korisnik, znači to jest vi koji kupite Smartbox sistem za ovo ono, sve to dobijate na jednom telefonu, Bluetoothom se ne može otvoriti, imao sam pitanje na jednoj prezentaciji, Bluetoothom se ne može otvoriti bravica se može isključivo otvarati korisnik, a taj isti korisnik ima prava da da do 10 korisnika. Znači vi možete dati vašem sinu, suprugu, ovlastiti da otvara sef ili ne morate nikome. Ali svako otvaranje vrata, znači vrata, otvaranje i zatvaranje, vi imate na vašem telefonu. Tako da s ovim dobijamo jednu
sigurnost za lične stvari, kako da se to izrazim, u kućne uslove. Tako da sa time zatvaram drugi model. Dolazimo do trećeg modela. Model je noćni ormančić. Noćni ormančić imamo na slici jedan gospodin koji je model, isto ima na desnoj ruci u obliku sata. Dizajn je industrijski zaštićen za sva 4 ova modela koje vam predstavljam. Haški isto je zaštićen. Noćni ormančić je čisto zaštita kad pacijent, ako ima burmu, mora da ide na neku, ne znam ja, snimanje ili tako nešto. Ako ima novac, ličnu kartu, lična dokumenta. Tako da završamo taj treći model, sigurnost za domove kao što su bolnice, staračke domove, za lica koja su u godinama i koji moraju da imaju negu od drugih ljudi. Prelazimo na četvrti. Na četvrti, kao što vidite sliku, poštansko sanduče. Poštansko sanduče, šta ovde vidimo? Ovde vidimo isto maketu jedne žene, siluetu koja ima čip, znači običan mali čip koji se prisloni na ovo poštansko sanduče, vrata iskoče. Ovde gde je tačno ovaj signal kao za Wi-Fi, što predstavlja se, to je signal ostavljeno namerno da se vidi kad ima pismo, ubačeno belo pismo, prisloni, otvara se, gore punjene solarnim panelom koje ima doživotnu garanciju, nema rđe, nema ništa. Sva 4 modela su izmišljena i napravljena od reciklirane plastike. Pričam nemački jezik, pričam engleski jezik, pričam slovački jezik. Radio sam u najčuvenijim kompanijama kao što su Amazon, kao što je Mercedes i tako dalje. To ću na kraju da navedem odakle su mi ideje, odakle je kompletan ovaj model sistema kako će da funkcioniše iz Srbije za ceo svet. Modele koji se ovi proizvode, svih ovih 4 komada, se radi od uvane plastike. Da kažem, statistici mašine koliko proizvode, brzina i tako dalje, na 15 sekundi. Modeli ili kanisteri se rade na 15 ili 25 sekundi. To znači otisak. Mašina radi otisak. Kako dolazi do otiska? Imamo band koji dolazi do zaposlenog lica koji uzima i radi kontrolu, znači vizualnu kontrolu. Posle kontrole on uzima vrata, drugi nastavlja koji radi kontrolu, proverava senzor, proverava vrata, baterije su sve 1,5 volt, nema požara. Imao sam jedno pitanje da li postoji mogućnost od požara, nema mogućnosti od požara, to su 1,5 kao za daljinski upravljač za klimu, za televizor. Dolazimo do toga da ja ne želim neku cenu da pravim veliku, ja želim da sve zemlje sveta, sve zemlje globalno, imam globalno rešenje. Ovaj model i svi ovi modeli koji sam vam predstavio, oni idu u elegantno pakovanje, znači kompletno pakovanje koje je reciklirani karton, imaju uputstvo, zatvara se, stavlja se na paletu. Tako da sam ja ovo onako nekako, po mojoj proceni, oko $100. To znači 100 eura je po jednom koji dolazi na kućnu adresu vama. Što se tiče kompanije, mi radimo to, ako to bude krenulo, što se kaže, mašina koja radi smart, livena plastika, otisak. Ja sam po mojoj nekoj proceni, da budem najskromniji, 45 sekundi sam radio. Na sva 4 ova modela koje vama predstavljam. Ako jedna fabrika u Srbiji krene da radi 24 sata, na 45 sekundi, sva 4 modela u isto vreme, ako mašina nijedna nestane, znači da nema zastoj, da se radi sve 24 sata. Kompanija Smartbox ostvaruje zaradu za 24 sata od 768.000 eura. To je za 24 sata. Ako se bude radilo 30 dana u mesecu, znači nema subote, nema nedelje, 24 sata da radi fabrika jedna, dobit je 23.800.000 eura. To ne znači da sam ništa sada grubo ja rekao, da će sada mašina raditi otisak za 10 sekundi ili za 30, 40, 50, to stvarno sada ja nisam računao, da mi nemojte zameriti, ali sam jako svestan da je to jako brzo i gotov proizvod, koji ima upakovan proizvod i dolazimo do neke završnice. Kako ide proizvod? Proizvodi idu direktno na prodaju online. Znači, kompletna kompanija funkcioniše online, prodaja online, Amazon, eBay i ostale velike kompanije koje danas isto to rade. Znači, isto tako može da se iznajmljuje privatno. 1000 ideja imate. Znači, 1000 ideja. Ja sam samo kreator. Kako kažu biznismeni? Ja imam fokus, kao što vama sad pričam, fokus o ovome.
O ostalim, da kažem, sitnicama koji se dešavaju u biznisu, zato su advokati. Advokati su meni moje, što ja kažem, drugo oko. Oko koji ne gledaju moju proizvodnju. Tako da, i tu delatnost smo rešili. Jednostavno, kompanija Smartbox funkcioniše iz Srbije za ceo svet. Evropa, globalno rešenje, ceo svet. I time sam teo da završim ovaj podcast, ili kako god da kažem. Na kraju će isto ovoga biti moje podaci, broj telefona, moj e-mail, možemo da radimo online, možemo da radimo od kuće, možemo... Drugo, želim čovečanstvu, kompletno globalnom čovečanstvu, da svako čisti svoju zemlju. Znači, ako se razumemo. Kompanija Smartbox nema uopšte mesta za politiku i uopšte nema mesta za nacionalnu mržnju, ako mogu tako da se izrazim. Ja sam biznismen i ja vama lično predstavljam projekat Smartbox, koje su sada 4 modela koji su industrijski dizajn zaštićen rešenjem Zavoda za integralnu svojinu Republike Srbije. Kao što sam napomenuo, haški, to ćete opet videti, i time ja mislim da sam predstavio jedno globalno rešenje. Sa ovim se ja i zaštićujem kao lice, ne znam kako da se ovo izrazim, tako da ne znam kako više da se predstavim. Hvala na svemu, prijatno.